tako smo prilike i koncipirali plan rada i tako smo prilike i najavljivali početak ove građevinske sezone, da je tako kažem, ali još uvijek nije to, da kažemo, zvanično i počela, ali kao što sam rekao, dakle, ulica Prvomajska se radi, reč o investiciji koja je započeta prošle godine, tamo je vodovod menio svoju vodovodnu mrežu do samog kraja godine i počeli su određeni zemljani radovi, pa se zbog vremenskih uslova i zime to prekinulo i kažem, pre nekih možda dve nedelje su radovi nastavljeni. Zbog lakše, brže i celishodne realizacije ulica je podeljena, odnosno radovi na ulici su podeljeni u pet takozvanih osa. Trenutno se radi na dve ose, osa 1 i 2, to je dakle od ulica Prvomojska, dakle od ulice Bore Stankovića pa do Kozaračke i od Kozaračke do ulice Omladinskih brigada. Te dve ose su, dakle, trenutno se tamo radi, skinuta je podloga asfalta još pre nove godine i trenutno su, trenutno se radi, dakle, na postavljanju ivičnjaka, taj posao otprilike je završen ili je pri samom kraju, postavljeno je nekoliko novih slivnika i trenutno se radi, dakle, još na doradi tampona, još određenim zemljanim radovima, zameni dve kanalizacione šahte. I očekujemo da, dakle, na toj prvoj osi koja je negdje oko 180 metara dužine, da ti pripremni radovi budu gotovi za par dana i da, u zavisnosti od vremenskih prilika, možda za nekih 10 dana već usledi prvo asfaltiranje na toj osi. Druga osa dužine 80 metara, dakle, od Kozaračke do ulice Omladinskih brigada, takođe ide, dakle, radovi odmah nakon ove prve. I nakon toga, kada te prve dve ose završimo, pošto je tamo, kažem, radovi su tamo malo zahtjevni s obzirom da je skidena podloga asfalta u potpunosti, radit će se na preostale tri ose, sve do, dakle, ulice Srpskih vlada, do ulice Stevana Sremca, ukupno je oko 450 metara kompletna rekonstrukcija te ulice, vrednost cijele investicije je oko 7,5 miliona dinara, izvođač je firma Trace iz Niša. To je, dakle, ono što, čime smo praktično počeli ovu sezonu, onako kako smo na neki način završili prethodne godine, prošle godine.